Mlađu, možemo ti Maju da pokupimo, zavisi ako budu već na selu ili tu negde. I direktno Zlatibor, iriš pub, da gori. Ba. A sve to organizuje Slađa. Ja vas čekam na Zlatiboru. Da uđete u toplu, tamo kamin uključen. Ne, ja vas čekam na Zlatiboru, kamin uključen. Ja ti ozbiljno kažem, sad nam rezerviši novu godinu. Ja ti ozbiljno kažem, evo niko od nas neće uđe. Ti si drugi put. Da, drugi put je nikad. A ti bili... Kaži dušo, kaži dušo, si vozaj ti! Il poli, il poli! Kaži dušo, kaži dušo! I na kraju smo opet i posle toga smo opet tu. Da. Onda pored psihologa. Da ti imam da sam... Da li sedmica ili devetka? Pitanje za mene. Odmora, bar opet 2-3 godine. Bar 2-3. Evo, ostaviš napraviš nešto. Ja gledam. Ja ću ti postaviti. Kad bi zavezao 2-3, onda bi otišao kure. Čula je svega mi. Da. Nije, i ona sada nešto sad nije ono prevo. Odlepiš kad ti ovo postane našim životom. Da, ono, počela, vraćaš na realiju, počela je ovo. Daj tvoj pogled, vrago si! Pitanje su da i ne, ona izlaže pola sad. Da, to je to, pravo. Jebi ga. Hoće da me! Gubim, vola, da bude tako. Ne, volao tako se zavozam da izgubim sliku, znaš. Treba da ga zavadim. Ja samo da imam god. Ej, ej, Petrući! Da imam god, bilo bi stabilno. Ovo, ovo, vezi je brate, ne, kapira se malo. Ovo neki kao životni... Ovo ne možeš podneti bez vodke. Kako ovo ne podneseš? Kako zbog aranu, kako? Šta je? Ja da ukapiram na ostalo nekih. Ili nikakvih sipenice, ti uopšte znaju ovaj ljudi, jer ti mene uvek smeći da se tuče. O, bre, ovde ljudi igraju, znaš koje igra. To je sač. To te, to te. To je. To te. Joj. To te. Ja mislim da ne. Prvi put mislim da ne. Mene najviše brine tekst, taj deo. A ne. Što se mene tiče. Što se mene tiče. Da. Znamo. Ne. Što se mene tiče, ne. A znaš što je najgore? A znaš što je najgore od svega? Kaže, kaže kako se zove. Kad popije, druga priča, znaš? Da vidiš tada. Da vidiš tada. Tada ništa, nema sramote nikakve. Tada nema, sve se strašno. Nema. I znaš kako se zaboravi to brzo? A mogu li ja neku čašicu da smanjim? Da smanjiš? Pa trebalo. Trebalo. Da. Ne, ali generalno, znači sam, generalno, kad, si, kad, kad, pi, kad piješ to se ne računa, jel to... Da, da, nije ozbiljno. Nije ozbiljno. Ma de ozbiljno. To kao što kao trezan misli pijan govori to. To ne važno. To je samo kao, znaš, ono. Znači, ako budem trezna, onda moram da ti kažem za kao moj jezik. Da, da, da. Baš je dobro što je Maja ispoštala slađu na slađu. Da, bila 8 minuta. A kad pitaš, kad pitaš o tome, kao... Dobro, šta, je kao, Maja bilo je davno, kao. A. Ja to kad kažem, onda... Bilo je davno, a šta se, kao, nema, to se ne računa. Ništa. Ne, računa se samo kada, računa se samo kada je tebi frka, i tebi je malo glupo a. I onda se računa ono, ajmo za drugari. Pa jebi ga, što mi to nisi prerao? Pa jebi ga, neću. Poslije ti, Tamara! Poslije ti na njega gledaš drugačije. Tamara! Ej, ja neću, ja nisam taj. Godine, i ovo što kažem to samo zato što sam ljuti povređen. Pa zato tako pričam, inače da nisam ne bi ni pričao ti to. Šta ne daj? Ne, ne, da, sve. Sve. Mi moramo da pričamo. Pa, ja. Znam. I znaš koga možda, te... Možda nije vreme i mesto. Izgleda da je i to. Naravno. Ima svega. Dobro,
Srpne spraši. A? Srpne spraši. Ali ove... Još ne verujem u to posle. Ja verujem. Pa, hoću ja tamo 70. Ma jeber ti, sunce pić. Majke. Halo. Ne, ta ću kao srpnje spaši. A šta ćemo sa desnom stranom stola? Kad pođemo kući, kome se... Znam, ali to ništa ne znači da... Ali je magla! Ne moramo, kako se zove, da se družimo zbog toga, ne kapiram. Aha. Jer kažem, kad si popila, tada nije bilo glupo. Tada nije bilo glupo. Pa jebi ja šta sam popila, jedno pivo. Ja ne pijem. Ali je bilo, tad nema sramote i ono kao, znaš, ono i ono, nego ono kao, samo što nije bilo ono. Ajde, mali, kreni. Neće se ponoviti, svi. Ne kažem ja da nije lepo to bilo, ali, ne. A kad nema piva, ja kao... Kao dje! Kako? Gdje si, brate? Pazi, a ne kod Tito, jer znam da su Tito se klanjali svi, ne znaš? Nije prilazio. A? Nije prilazio dovoljno. Ne, gledaj, ja sve pretražim, trezore, RDS, sve, jer me zanimalo kako se tom čoveku ceo svet klanja. A je odmakli se malo. On stavi ovo. Zavi. Ajde, duži ruku. Ne mrda. Ne mrda. Ja nemam srednju, ali završeno. Ali. Ja pola osnovne kao. Ali, god se. Hvala. Blagodarim. Tako se prema mači ponašamo. Da, prema mači se tako ponašaš. E, moja mači. E... Kad bi znala moje muke. Kako? Pričam, on i ja. On i ja. Što se sve ne gleda? Sve smo imamo. A, ja ne znam što je sve. Ja ne znam što je sve. Misli da je peco. Nekome jeste smešno. Verovatno je smešno nekome. Nije. Moramo da popijemo kafe. Šti kafe? Kako da ne? A znaš da skuvaš dobro mušku? Ni pio, ni kuo, ali nema veze. Pa si probaj. Ovo izvrši probu na meni, skuvaj jedno jutro. Vileniš po odborištu, tete Jure. Pa ne, vilenim. Pa šta ako bude jaka neka? Nema veze. Kako god skuvaš? Čekaj što da ti se žalim, volim. Ajde. Dok još sada imaju. Ajde. Joj. Dakle da krenem. Onda koš. Nemoj da pravim svađu, čovek. Za malo juče, da... Da, kako najem. Za malo sve, da. Pa ja sam ja... Ne sam ja... Sam ja tebi rekla. Da to ne radiš. Pa ne... Male smrtara, kesto sam. Ne, ne, ne. Kako? U prolazu upuši ono. Da imamo do ovoga. Da, zaljubili. Onda sve to pomije. I onda, brate, dođem... Da ispadnem dobar. I ispadnem modan. A vidi, ima malo logike, iskreno da ti kažem. Ja rukom nešem! Jako je desna strana stola, jebi ga. Ima logike. Ima i ona neke tu na stolu. Aaaa. Da ništa. A šta je sad prioritet? Sto ili ja? Nije ništa, prioritet je... Sto ili ja? Da ti treba da pričaš normalno sa njim, da se komuniciraš, da se da... Aaaa! Se ne odvojaš baš tako to tebe. Dobro. Ooooo! O, nije valjno da već moram pričati, da neće ne dao Bog još malo da stavimo. Pa normalno je da pričamo. Čemo normalno ili... Ovo nije Facebook, jere, još ima zove. Dobro, razumem. Dobro. E, mogla bih da ponesem jedan sotičar. Treba nešto, ajde, da se rasporedi. Treba ponesiti, treba da se jede. Da, mogu da ponesem jedan. Ja ću samo kiselu vodu jedan.